Presniče, dobar dan. Dobar dan. Evo, ja sam došao da danas pričamo o Velikom Jovanovcu i tu na putu sam sreo jednog mog ispisnika, igra šah Pejčić. Da. I boga mi, njegove procene su pesimističke u smislu razvoja sela. Ima li optimizma, ima li volje, ima li energije, ima li mladih da nešto povuku? Pre nego krenemo da... Vrlo malo je ostalo mladih u selo i... Ali Veliki Jovanovac je bilo fino selo, veliko selo, na lepo mesto. Bio je vodeći u neko pogledajte kasnijem, da. A sad osipanje i... Ajde da mi vi pokažete neke pozitivne primere da istaknemo, pa ćemo posle malo vi i ja da pričamo o selu. Može? Može. Ajde, krećemo. Gde idemo, kod koga? Kod Kirić Dragana. Okej. Okay.